Nalazimo se na zelenom krovu stambenog objekta u ulici Futoška 57. Investitor objekta je Erker Inženjering koji već 20 godina posluje na teritoriji Novog Sada. Ono što je karakteristično za ovaj objekat jeste da je ovde prvi put implementiran zeleni koncept stanovanja. Ideja zapravo ovog rešenja, odnosno skupa rešenja, je bila da se stanarima pruži jedna dodatna vrednost u prostoru gde žive, ali isto tako da im se pruži mogućnost da doprinesu, i to aktivno doprinesu, životnoj sredini.